Očekujemo sve od Uroša, da da sve od sebe. Nadamo se pobedi, spreman je psihički, fizički. Očekujemo pobedu. Moramo da se vrati, dosta imao šansi za medalju, ovo mu je prilike koju... Šta bi mu ti šapnuo sad, šta da radi? Kako samo, da radi? To je naša reč, samo jako, samo hrabro, a on zna šta ti me treba da vrati. Ovaj Grk je dobar. Grk je dobar, iskusan je dosta, ali mislim da može Uroš s njim da odradi lep meč. Šta ima on, šta ima Uroš? Pa, Grk je, kažem, iskusan dosta, ima i nožne i ručne tehnike, i Uroš slični su borci dosta, ali samo glava je sad najbitnija Uroševa, da smiri i da bude skoncentrisan na to i da... Neša mi kaže da mu je on idol, u stvari ovaj, ima 7-8 godina i više od Uroša starijih. Ma da, Canos je baš dugo u karakteru. Sve osvojio živo. Pa jest, svetski takmičar. Ajde, idemo da pratimo. Idemo da navijemo. Srećno.